Znači, ako vam izgledam predlog, zapravo nisam, u ranim sam 30-im, verovatno vam izgledam mlađi, mada mi je gore što žena rekla kad sam pokušao kartu za Bus Plus da produžim, to sam mlađa. Pa kao navodno ne može više kao student kada me vodi. Do sad nisam pričao pred ovoliko ljudi nikad, znači na fakultetu sam uglavnom sa manjim grupama ljudi govorio na ovakvu tematiku, pošto ovo o čemu ću vam pričati večeras u naučnim krugovima se smatra za jeres. Dosta je ovako, pa i moj profesor prakse me pre jednu godinu dana kad sam mu rekao da pišem ovaj rad o torzionim poljima za centar, ovako pogledao i rekao, Miloše, ti nisi normalan. Tako da, možete, tako kažem, da smatrate privilegovanima što ćete ovo čuti. Znači, za ovakve stvari postoje i dokazi, postoje eksperimenti. Ja ću vam sad pustiti ovu prezentaciju koju sam se ovako spotkao da napravim. A, to prilike. Samo da ovo rešim ponuda. To je to. Evo ovako. Torzijona polja, znači utjecaj na njih. U savremenoj fizici i nauci uopšte postoji jedan problem da se sa odrede redefinišu osnovni gradivnici sve stvarnosti. Znači ona koja nas spaja sa nekom takozvanom višom stvarnošću, što je pojam koji su takođe mlađi naučnici uveli u nauku ili bar pokušavaju da ga proguraju u nauku, to je da li zapravo sprem ove stvarnosti koju mi vidimo, znači koja je zapravo kvazi realna, da tako kažem, postoji viša stvarnost, takozvani hipersvet, kome mi pripisujemo domen duhovnog. E sad, o tom potom, ja se neću toliko bazirati na tome šta su te hiperdimenzije, toliko šta je to duhovno, pokušat ću zapravo da odredim nešto odakle potiče ono što mi zapravo možemo zametiti, da li to je čulima koje su nam data ili nečim, da tako kažem, određenim uređajima koji predstavljaju neki produžetak naših čulova. I da zapravo većinu stvari koje mi možemo percipirati u sebi idu, znači, kroz mozak. Pa ih onda um određuje tako kako mi to zamećemo. Mada postoje i viši domeni, nešto kao što je spoznaje. Sad, takve stvari su teško opisljive kada pokušate to da prenesete na nekog drugog. Znači, zapravo, ja ovim torzionim poljima pokušavam u savremenu fiziku ne da proguram nešto, nego pre bih rekao da oživim nešto što je postojalo davno, još dok sama fizika se nije razvila kao takva, dok je postojalo u oblasti takozvanih mešanih nauka. Taj pojam je u stvari eter i on je neodeljiv od torzionih polja. To je zapravo takozvana zamrla teorija etera, koju su u drugoj polovini 19. veka bespravno i na osnovu nekih eksperimenata koji su protumačeni tako kako su protumačeni, jednostavno su je izbacili sa puta savremene nauke. Tako da eter mi kroz 20. vek ne nalazimo u nauci, osim možda u organskoj hemiji, kao neki naziv za određena alkoholna isparivanja jedinjenja. Znači, proučavajući zapravo većinu mnoge religije sveta,
mitove, sve znanosti, filozofije i to, došao sam zapravo do neverovatnih otkrića. Delimično je ovo pripada stvari spoznaje, zapravo mnogo toga sam u suštini uspio da prevedem sa jezika starih učenja. Znači, postoje meni, nije recimo strano, verovatno zbog mog porodičnog porekla, moji preci su bili zduhači, verovatno sam ja to. Ja ne vidim Torzina polje, postoje ljudi, ja sam sretao takve ljude koji mogu da vidim vizualno Torzina polje, mogu da ih osjetim. Tako da meni ta takozvana šamanistička terminologija nije strana. Znači, ali nemojte baš da verujete, ja volim egzaktnost, nemojte da verujete baš svako kad vam kaže da vidi ovo ili ono, pogotovo ne u priču takozvanih dvojice američkih proroka sa kraja 19. veka koji su navodno vidjeli to i to su nazvali Anu. Inače, to pripada učenju, nisu oni dali taj naziv, pripada učenju indijskih daršana. Samkaje i višešike koje naučavaju takvu znanost. Znači, zapravo, stvar je u eteru. Eter i njegove osobine. Eter sam podelio u dva poddomena. Sinhroni i asinhroni. Sinhroni eter je jedan transparent. To nije materija. Nije ni takozvana fizika finog stanja, takozvana kvantna plazma. To je jednostavno jedan transparent koji jedino što može jedino što se može kod njega kvantifikovati jeste dijametar, dužina, Planckova dužina. Znači, on bukvalno nema masu ili nešto slično kao što bi bilo neelektrisanje, ništa. Znači, to je jednostavno sama kvantifikacija prostora. Sad mi bismo obično stvari voljeli da predstavljamo ovako kao kuglice, ali one bi imale jednostavno diskontinuitet. Tako da, u stvari to više liči, to je malo teže ovako predstaviti, ovako ovako nešto trodimenzionalno, kako mi možemo, to bi izgledalo kao neke sačaste strukture trodimenzionalne. Znači, najbolje ovako da ih predstavim kao ove ukrštene površine, ovako neke, da tako kažem, dijagrame koji se ukrštaju. Znači, sav taj eter, sinkron, i on vibrira. Ta polja imaju neku vibraciju, ona tokom vremena metričkog širenja prostora, ona se jednostavno raspetljavaju u nekoj interferenciji. Na jedan način koji dovodi do razvlačenja i stvaranja potpuno novih ovakvih regiona. Znači, sam taj takav vetar je samo konfiguracija jednog tipa torzionog polja. Znači, torziona, inače, taj kvant, prosto ja sam nazvao Svarović. Mislim, zašto mu ne dati neki naš naziv, to mora da zvuči nešto američko, onako, da. Bolje je kada se to tako prikaže. Znači, stvar je samo, kažem, u jednoj konfiguraciji toga. Znači, ako se ta torziona polja, inače, ona su jednostavno, to je samo polje, nije u pitanju, Spaso je rekao, talos. Ali talas je samo način prenošenja energije kroz prostor, pa sad ni to baš nije jasno kako se prenosi. Znači, to je perturbacija određene sredine. Sad ako pričamo o talasu u vodi, nama je sasvim jasno da šta je sredina. Sredina je samo voda. Sad recimo kod elektromagnetnog gravitacijalnog talasa, pogotovo mi ne možemo znati šta je sredina. Onda imaju uvek profesori neki trik kako im to objasne, da je to permutovanje između električnog i magnetnog polja,
šta im god to značilo, možete to, ako pričamo o nekom kvantu, recimo častici koji ide, možemo to, ali recimo postoje čisto talasi koji su jednostavno samo magnetna priroda, nema, to je jednostavno polje. Sad, na čemu ta polje postoje? Zapravo utvrdio sam da polje, to torzijalno polje postoji između električnog i magnetnog, kao jedna logaritamska spirala, znači bukvalno vorteks koji se grana po principu pi, znači svaki sljedeći obrat mu je na pi rastojanje, zlatni presjek od onog prethodnog. Znači, zapravo u nekom najgušćem regionu toga mi možemo da kažemo, inače mi volimo pogotovo hemičare, kada objašnjavaju studentima, kada im predstavljaju atome, subatomske čestice, da to izgleda kao lopte, mada to nije tako. I većina ozbiljnih naučnika će da kaže da to ne izgleda tako, nikad vam neće reći u stvari kako izgleda. Jer jednostavno to je jako, jako teško vizualizovati. Tako da zapravo tamo gdje je polje najgušće, mi možemo da kažemo da postoji nešto, da bih izbjegao onaj dualizam talas častica, to sam više odlučio da koristimo mi između sebe jedan naziv stabilni objekat. E sad, same te spirale, one sve postoje takozvanom skalarnom vidu. Znači, bitno je njeno težište i način kako je okrenuto, tj. Kako je konfigurisano, uobličeno. Znači, ako se, sad to ja ne mogu da vam ni na slici predstavim, ako se torzijalna polja ukrštaju, ulaze jedno u drugo, ona se nikad ne mogu razgranati u makroskopskim razmjerima. Znači ona uvek kada urastaju jedno u drugo ne rašire se više od Planckovog dijametra. Znači to vam je tipa 1,616 recimo na minus 35 metara. Znači to je nešto nevjerovatno malo, nevjerovatno mali deo prostora. I one kao takve mogu da se granaju u beskonačnosti. I takav transparent može imati samo jedno načelo. Ja sam to nazvao zapravo prenos informacije vektorskim bitrem. I taj sistem je nekinematički. Što bi me većina profesora koji predaje kinematiku vjerovatno bilo zbog ovoga. Ali izgleda da tu stvari stoje baš tako. E tu su sad one priče da li zapravo postoji nešto brže od brzine svjetlosti ili ne. Pošto se svi talasi u prirodi koji mi znamo upravo prenose intermedijalnim ili vektorskim bozonima, znači kao što su fotoni i slične častice, koje su u stvari sve iste, samo što različito su informisane, pa su različiti interagori određenih sila. Da bih skinuo tu famu, odmah ću da kažem, ne može se, ne postoji talas koji putuje brže od brzine svjetlosti. Prosto bilo kakvo telo koje bi se približilo nekoj brzini, brzine svjetlosti, pošto se u krajnjem slučaju sva tela, svi mi sastojimo od fotona, jednostavno bismo se dezintegrisali kroz prostor. Sad dobro, postoje neke špekulacije, menjanje gustine, vakuma i tako, nećemo tu ovome. Znači, zapravo ovaj prenos sam zasnovao upravo na tim strunama o kojima i govore stara učenja. Analogiju toga sam našao, recimo, zamislite jednu dosta dugačku laboratoriju. Sad vi u njoj imate dve sjelice na ovom kraju gdje se nalaze pregidači. Jednu, recimo desnu sjelicu, dodiruje jedna jako dugačka armatura. Ona je, da tako kažem, možda ima neki ugib, ali ako ja pomerim kraj jedne armature, on će istovremeno da se pomeri na ovom drugom kraju. Dok je ova povezana žicom, električnim vodom, ovo led. Iako istovremeno gurnem polugu, oni
prekidača. Ona sijalica, pošto on već ima struje, trenutno ćemo se da se upali, dok će impuls kroz ovo otputovati nekog jedan deo sekunde, znači ili putovaće. Jer prosto impuls putuje približno brzini svetlosti, kroz taj električni blok, znači on ima brzinu. Stvari ovdje, ja znam da je to vama jako teško da prihvatite, zapravo što ne postoji brzina. Ja sam to nazvao prenos, ali tu u stvari nije prenos, jer zapravo ne postoji kretanje, što znači ne postoji vreme. Vrijeme, ono što vrti ili što se kreće. To je isto samskrtska reč i oni su pod vremenom podrazumevali jednu silu centrifugalne prirode. Znači, ona koja je u stvari makroskopska sila koja okreće kosmos, ali ne postoje neoscilatorni sistem. Znači, ne postoji nešto što nije ukretan. To jednostavno ne bi postalo, kao tako. Znači, taj sistem kao takav može da bude samo neki nematički, znači uopšte kretanje kao takvo ne postoji. Nema ga, jednostavno sama informacija, ona bivstva kroz to. E sad, stvar je u tome što se mi nalazimo u asinkronom metru. Znači, sve ovo što vidite oko nas, ova materijalna stvarnost, naše telo, mozgovi, sam vakuum je asinkroni efekt. Znači, stvari u njemu nisu isto vremena. U sinkronu metra su, da tako kažem, sva vremena, tu gde jesu. A ovde stvari kod nas se dešavaju u različitim vremenima. Znači, to kad pričamo o tim takozvanim famoznim skalarnim talasima, to je poništavajućoj interferenciji. Utvrdio sam da zapravo signal može putovati kroz to. Ako postoje dve tačke na bilo koje razdaljine, udaljene u kosmosu, sinkronizovane sa sinkronim metrom. A zapravo kako se to postiže? Pa upravo na taj način, kroz te skalarne talose sa kojima i Tesla radio. I to je u stvari ta fama. Jer ljudi su jednostavno postavili racionalno pitanje, ok, Tesla, ti imaš taj toren, pa nije bitno koliki, postoje mnogo moćnije takve sprave koje su ljudi kasnije izradili. Jednostavno postoji jedna činjenica, elektromagnetno zračenje, kao i bilo koje zračenje na kraju krajeva, kao i gravitacija slabi sa kvadratom rastojanja. Znači, svaki sledeći metar ono će kvadratno oslabiti. Tako da nije bitno s kakvim se talosima radi, možda recimo har, iako ljudi smatruju da je opasan, nije najopasniji, recimo nekadašnji sovjetski sistem Kokot. On radi sa ekstremno niskim talosima, nekih 10 Hz, koji direktno prosecaju nas globus. E sad, taj Kokot napajaju recimo tri elektrane, da bi, jel, pazite, ako on može da proseče kroz ceo globus, to svakim kvadratom rastojanje slabi. Sam Tesla je govorio da zapravo on namerno slabi elektromagnetni talas. I sam ova nabojnica njegova koju je replicirao Goran Marijanović je jako umanjena replika tog Teslinog tornja u Worthingtonu. Inače, nama koji smo elektroničari je jasno po izgledu toga. Inače, nema tu nikakve pameti originalni. Njegov nacrt možete čak naći i na Wikipediji kada upišete Teslin transformator. Potpuno, znači sa ta tri navoja, s tim kako zvanim ekstrakoidom. Taj ekstrakoid je zapravo jedna prigušnica. Po tome znači nam je jasno da on zaista jeste slabio elektromagnetni talas. I pokazalo se, kako je pokazala recimo i poliinterferentna fotografija, da ta tzv. PIP kamera, da je da zaista ovo generiše skalarni talas. On je upravo, e sad tu je nedostajalo ovo objašnjenje.
On je upravo na taj način hteo. To znači nema prenosa. Stvar je u tome što je on razumeo ovu teoriju Etra, znači za koju sam ja našao upravo iz teorije Akimova i Šikova. Da, inače nisam ja uveo tu terminologiju torzivno polje, to sam ja jednostavno pokupio od njih. Tako mi je odgovaralo i možemo da kažemo ovako srpski da su to vrtlušna polja, spiral, torzija. Znači, zapravo impuls, kroz to on ne putuje, on jednostavno postoji u tome. Mi se sinkronizujemo s sinkronim metrom na jednom kraju tačka A i na tački B, ako imamo identičnu sinkronizaciju toga, prijemnik i primopredajnik, može i sa jedne i sa druge strane, mi ćemo jednostavno slati signale. Nekmi su u milijardama puta brže brzine svetlosti, nego, kažem, znam da je to teško razumeti, uopšte ne postoji brzina, nema kretanja. Signal jednostavno postoji u tom transparentu. On verovatno postoji kao takav onda i u svim vremenima, gledano sprem nas iz asinkronog eta, jer tamo vreme ne postoji. Znači, da je tu moguće čak slati ove poruke u budućnosti ili iz budućnosti, neke od budućnosti primati u našoj prošlosti. Ako znamo, recimo, kako bi ih uhvatilo. Da. Asinkroni eter se deli na neuređeni tip energije, to je pozadinsko kvantičko mikrotalasno zračenje, i uređeni tip energije, to je materija koju mi znamo u dva vida, znači kao potencijalna i kinetička energija. Da, inače, to je isto zabluda. Mnogi su pokušali, koji su radili sa ovim eter, objasne mehanikom fluida, ali zapravo eter nije fluid, pošto je on u suštini nešto najkruće što postoji u svemiru. Znači, i upravo ta konfiguracija tih torzijonih polja ga određuje kao tako, jer ta torzijona polja, osim u tom vidu kada su ukrštena, ona se mogu pod određenim uticajem, ako se zna kako da se radi s time, može da se izetre, etar sam u određenim situacijama uspeva da iz sebe komponuje ono što mi vidimo kao materiju. I u sebe je on tokom vremena dekomponuje. Znači, recimo, ako ste se ikada zapitali zašto čestice koje imaju takozvani polubrojni spin, fermioni, imaju masu, kao tako. Jer masa i materija su postali sinonim u savremenoj fizici. Znači, samo častice koje imaju masu, na bilo koji način možemo ih smatrati kao materiju. Osnovno se zove fizika finog stanja ili kvantna plazma. Znači, recimo, ta kvantna plazma, kao što je, na primjer, pozadinsko mikrotalosno značenje, te neuređeni tip energije, on je jednostavno, ako bismo materiju posmatrali kao neku kompoziciju, ovo je šum. Mi ga tako i hvatamo na radio, ako uspemo da izbacimo skalu skroz, postoji takozvani bijeli šum, ili kada na televizorima, ali ne ovim digitalnim, nego ovim starim, to ko se seća, kada nije ništa uključeno, imate ono belo, zato se zove bijeli šum. Inače, neki su radili neke neverovatne stvari s tim bijelim šumom, ali opet potom nećemo sad o tome. Zapravo, te takve častice druge, one imaju celobrojni spin. Ja sam ove prve nazvao jednotorzijone, ove druge sam nazvao dvotorzijone. Predstavljaju sam nekako na ovaj način gradili cijetu dvotorzijone polja, ok. Zavisno od konfiguracije dvotorzijone polja, to je prva, otprilike ovako. Pošto kažem, ne može se čestice predstavljati kao loptice,
to bi ovako djelovalo zanimljivo, djelovalo ovako na školskom nivou zanimljivo, ali to nije tako. Znači, ovo su bozoni, ovo su fermioni. Znači, leva i desna heličnost, samo da vratim. Leva i desna heličnost. Znači, predstavljao sam ih jednostavno jednom linijom, ajde, tako kažem, najprosti geometrijski oblik, pošto tačka nije oblik, znači dužina, kao nekim štapom. Sad mi možemo, ako zamislimo, recimo da se štap oslanja ovde, mi ga možemo obrtati u pravcu kazaljke na satu ili suprotno pravca kazaljke na satu, levi i desni spin. Dok ove dvotoresene čestice koje su bozoni, oni imaju u stvari oba spina, i jedini način ja ih predstavim je ovako, znači da je ovo težište, u stvari kao da bi spojio ove dva, skalirano. To postoji jedan eksperiment, znači fermioni koji su potpuno, recimo, gledovski, napravljeni jedan za drugom, su elektroni pozitron. Pozitron je takođe ovaj elektron samo suprotnog neelektrisanja. Kada se one sudare, nastaju dva fermiona ovakva. Ja sam čak upisao tu formulu u jednom radu koji sam pravio za ovaj centar, koji ću proslediti na neku adresu, pa posle vi to slobodno skidajte, potpuno je besplatno. Znači, nastaju potpuno dve nove čestice bez mase, nemaju masu. A zašto? Pa upravo zbog toga, zato što im je centar skaliran u foru, znači u ovoj interferenciji, koja je konstruktivna, napravljeno je da izgleda recimo ovako. I onda sad mi ako gledamo ovako, ovo se zaista ovaj obrćen pravcu kazaljke na satu, kad bismo pogledali ovo dole, ono je suprotno od pravca kazaljke na satu. Sad pogledajte sve, ne samo ti žiroskopski žiromagnetni efekti, onda ih nazovem jednom i ovom šinski efekti, nego i u makroplanu. To takođe postoji, znači postoji ovaj, i ovo su glavne svojstva koja posjeduju torzorna polja, konfiguracije ili uobličenje, zaokret, spin, polaritet, smjer krtanja i ugao otvornost. To nije jako bitno. Ali neću vas toliko sad daviti po tom uglu. One znači prožimaju sve. Znači postoje recimo i na polovima naše planete, znači zašto se recimo nikada ne poklapaju osa obrtanja i magnetne osa koje planete, samo što planete nisu, ovo su sad neki atomi, molekuli, to. Zašto recimo nikada nisu u istoj ravni, ali mi opet ne možemo celu planetu, pa ćete me onda pitati, pa dobro, ako ima dva pola, zašto planeta ima masu? Pa prosto zato što planeta nije kvantni objekat. Planeta je makroskopski objekat i prosto nema poklapanja potpuno gledovskog i torzionih polja. Ona samo kod kvantnih objekata su potpuno gledovski. Znači, možemo mi da zamislimo da se neka spirala ubija oko naše planete, ali to nije to. Znači, takođe galaksije sve, pa čak i Einstein imao tu predstavu o tom njegovom metričkom torzionom tenisu. Znači, to su te osnovne, kako je on sam pravo ovo se recimo nikada ne poklapa sa tim. Da, glavno, dobro se da vam malo je pobeglo, malo je pržišlo. Prezentacija, to nije toliko ni bitna, verovatno vas zanima, postoji jedna jako zanimljiva osobina tih torzionih polja. Zapravo, kako se ona pokonavaju? Znači, čovek takođe gradi. Vidite da od svih struktura, od mikroskopskih ka makroskopskim postoji, pa i u samom čoveku postoji upravo jedan vid, nešto što se je, zaista torzijona polja se jako, jako teško mogu uhvatiti. Iz prostog razloga, jer ne ulaze u međudejstvo sa bilo kakvom časticom, znači niti bilo kakvim makroskopskim objektom. Ali ovaj torus koji se formira, znači da li u pitanju naša planeta ili videli ste halo galaksije, sam čovek formiraju ovu sebi. Najzanimljivije svojstvo
koje mi možemo učiniti sa torzijonim poljima jeste kako se ona pokoravaju. Znači, torzijona polja, utvrdio sam da se pokoravaju nečemu što mi pogrešno nazivamo nesvesna stvarnost, to je čisto geometrijski raspored. Znači, jedini način jeste da nekako zaokrenete torzijono polje, a samim tim da utičete na tok električnog i magnetnog polja, pa čak i dalje da možete da stvorite nešto što je recimo gravitacioni talas na makroskopskom nivou, upravo tako što ćete određenom geometrijom steći recimo skalirano polje koje je stvoreno na ovakvim magnetnim poljem, jeste sama geometrija. Kako ste napravili geometrijski raspored? Geometrija i neka jako fina stvarnost, kao što su naše misli, recimo. Možete izvršiti prosti eksperiment, napravite prostranu piramidu, potpuno pravilnu, znači kao indijanski vigvam. Od kuće nije bitno od čega će da budu šipke. Bez zidova onako napravite. Samo onako stavite šipke, ali tačno da bude svakako 60 stepeni. I u središte toga spustite visok. Znači, ali tačno u težište te piramide. To je jedan tetreder, da tako kažem, ono crtava tetreder, te piramide. Spustite visok, vi taj visok ne dodirujete. Vi možete mislima naterati. Ako vizualizujete sebi da se visok pokreće u pravcu, kazaljke na satu ili suprotno, ili da stoji. Ako vam ne radi odmah, igrajte se neko vreme s tim viskom. Držite ga malo u ruci, meditirajte sa njim, onako igrajte se. Vi možete recimo ovo što radi radiestezisti, možete objasniti nekim drhtanjem ruke. Ali ovo se klasičnom fizikom ne može objasniti, da vi recimo ne dodirujete potpuno to, a ona će raditi. Zašto? To je opisano u toj mojoj knjizi. Ja sam opisao kako se taj sistem nalazi u savršenoj ravnoteži, kao da klizi po oštrici žileta, beskonačno tankog žileta. Nešto što je u tako osetljivoj ravnoteži, vi možete bukvalno mislima delovati na njega. Iako naše misli, moždani talasi, to nose neverovatno malo energije, ali možete bukvalno delovati na to. To su neverovatne stvari. Tako nešto sam primetio, recimo jedan dokaz o geometriji koja deluje na torzijono polje, jeste upravo samo planina Rtanj. Dok su ovi drugi istraživači obično merili viši elektromagnetni potencijal na određenim tačkama Rtnja. Ja sam primetio nešto jako neverovatno u njemu, sasvim slučajno. Ajde što su mi rane na nogama brzo zarasle, pošto sam inače se zeznuo dok sam išao do Rtnja zimus, pa sam iz pogrešne opštine došao, pa sam došao samo do izbora, pa sam morao peške da idem do Rtnja. I to u sred glumog doba noći, niko nije znao da mi stane. Nešto se mnogo stvari ljudi tako. Rane su mi neverovatno brzo zarasle, znači samo za jednu noć. Pa sam dobio žive žuljeve. Ali kada sam pokušao onakvi čiste radoznalosti analognim kompasom, busolom, da odredim zapravo gde se nalazi u tom hotelu, gde smo bili u onom restoranu, kada sam vidio kako stoje sever i jug, onda su mi meštani rekli zapravo da oni ne stoje tako, nego da stoje zapravo po 90 stepeni. Pokazali su mi sunce kako ide i dokaz su ove sprave koje direktno hvati signal sa satelita. Tako da je ispalo bukvalno da magnetna igla kod kompasa stoji po 90 stepeni okrenuta. Znači, onaj vrh igle ne pokazuje sever u stvari, nego pokazuje zapad. A zašto je to tako? I što je jako zanimljivo, ta pojava nije centripetalna. Znači, ne privlači recimo vrh šiljak, što bi moglo da se objasni nekom anomalijom u samom vrhu. Možda da je Rtanj bogat vožnjem ili da voda vrtloži u njega. Nije centripetalna. To je jako neverovatno. Znači, mi bukvalno gde god stali, mrtnje, to sam posle provjeravao, igla uvek stoji zaokrenuta za 90 stepeni. Znači, jednostavno nešto utiče na sam spin, da se one zaokreće. Kao kod
nuklearne magnetne rezonance. Inače, dosta ovako opširna oblast je uključena u moj doktorat. Kao kod nuklearne magnetne rezonance, znači nešto je zaokrenulo spin. Aha, za 90. I to je meni bilo nevjerovatno. Tada sam vidio zapravo da tek odaljavanjem od samog vrha šiljka igla se polako vraća, dok se ne poklopi. To se ne može objasniti, neko je pokušao da objasni da rtanj ima svoj magnetizam. I ako su nekada, recimo, polovi, magnetizam možda se stvori kod planine samo ako su polovi u nekoj eri zemlje drugčiji bili, magnetni polovi. Ali oni su bili jako davno, pre nekih 800.000 godina. To bi se razmagnetisalo za to vreme. To je opšte poznato geologima. Znači da to nije u pitanju, nego sama geometrija. Ona je nevjerovatna. Da ili postoje primjene u svemu ovome, pa postoje da šarolite su, znači pre svega mi možemo na jako jednostavne načine, bez uništavanja bilo kakve materije, dobijeti energiju, ona nam je jako bitna. Znači, gledam neke scenarije, stvarno ljudi zna se da će nafta da nestane, to je neminovno, pa već su počeli, recimo, Rusi i Azijski savez da planiraju neke misije na mesec kako bi uzeli helijum 3, što ja smatram potpunim idiotukom. Opet neka negativna trka u svemiru, komunikacija isto na jako način koji, recimo, zamislite da svi imate mobilne telefone, a da oni ne stvaraju ikakvo međudejstvo sa ničim oko sebe. Znači, nemate nikakvo štetno zračenje kako utiče ni na ljude, ni na biljke, ni na što. Znači, potpuno su nezavisni sa koje daljine zovete. Te komunikacije bi bile pogodne, recimo, za astronaute koji se nalaze više svetlosnih godina od nas. Onda sami pogoni koji bi odveli ljudi tamo mogu biti jako jednostavni. Nema sagorevanja ničeg, nema da i rodovi imaju neke ogromne rezervoare koji se odvajaju i tako dalje. Pa i samo na kraju krajeva lečenje ljudi bilo bi jako jednostavno. Znači, kada bi se više eksperimenta radio u sobi. Pošto sam ja iz teorijske eksperimentalne oblasti fizike, meni je to jako značajno. Znači, da meni su eksperimenti jako značajni, da oni pokažu. Okej, teorija vodi, ali eksperiment odlučuje. Jel se njime jednostavno otklanjaju tehnički nedostaci i tako dalje. Znači, ovako to samo sad ostaje uglavnom na teoriji. Ja sam proverio određene eksperimente, ono mi je to zaista jasno. Zaista može se, recimo, nevjerovatno je da se, recimo, sama informacija može upisati u prostor. To samo delovanje ljudskog tela. Vi možete, recimo, dugo vremena, meditirajući na jedno mesto, potpuno zaokrenuti, čak i antiparalelno zaokrenuti linije polja na to mesto do drugog prostora. I nebitno je od fizičkih objekata, oni budu porušeni na tom prostoru, to će tako ostati. Znači, u sam prostor možete upisati informacije. Ne trebaju vam nikakve građevine, nekih super računarskih skladišta da bi smo pohranjivali informacije u budućnosti, jer to mogu biti u sam sinkron jeter pohranjeni. Kažem, to klasična fizika ne možete objasniti. Evo, ovo je tema koja je najsrpna. Sama torsijalna polja su izazov za savremenu nauku. Još uvek postoje oprečna mišljenja. Oni koji prećutno priznaju etar, a mnogi su takvi, priznaju i torsijalna polja. Međutim, još uvek ta prevalađujuća troma naučna misao odriče postojanje tako nekog. Tako da smo ovde mogli da čujemo jedan stvarno delotvorni pristup koji nam otvara vidike. E sada, ako imate pitanja, samo ispolite. Ja se izvinjavam. Možda nisam dobro shvatila kad ste na početku onu podelu pravili, kad ste prikazali onu sliku kao mreža, gde su sfere u mreži. U 3D me zanima da li su to sfere baš u mreži ili ide u spirali? Kako se povezuju? Pa pre svega sam pokušao zbog osobine samog sinkronog etera da objasnim
zapravo kako se kvantifikuje sam prostor, kako on može da se kvantifikuje. Jer najprirodniji oblici zaista formiraju sferu, formiraju loptu. Mi ne možemo da kažemo da je kosmos zbog toga što mi gradimo ovakve objekte kvantifikovan u kockicama. Razumete, ali prosto kad biste vi spajali u tri dimenzije te sfere, oni bi imali diskontinuitet, ne postoji diskontinuitet, nego jednostavno to su sektori koji su ukršteni. Tako da u suštini vi dobijete saći. Sad ako prikazujete samo sliku koja je dvodimenzionalna, to je potpuno jasno, ja sam pokušao, jer ja mogu to u svom umu da vizualizam, da prikažem jednu trodimenzionalnu sliku kako bi to izgledalo. To jesu ta polja, znači to je u stvari sam kvant, znači između jednog težišta i drugog težišta, ona su ukrštena. I sva su ukrštena, znači kao voz jednu drugu. I to tako po sve tri dimenzije, razumete. To je taj sinkron jedan, znači koji je apsolutno je transparentan, ima samo tu jednu osobinu, da se ta težišta jedna naspram drugog nalaze u takvoj konfiguraciji. Kao trodimenzionalno su, znači ukršteno. Najprirodniji oblik je upravo saće, trodimenzionalno saće. Znači sama konfiguracija, zašto sam rekao da se ne može posmatrati mehanikom fluida? Znači vi ne možete kada neki materijalni objekat nastane, kao da ste ubacili neki predmet u tečnost. Sad tečnost se ili sabije ako je zatvorena, ili jednostavno više ispuni taj sud, ako sud nije bio ceo ispunjen. Ovde to nije. Ovde se direktno prostor zameni za tu, znači na samom kvantnom nivou. To sam ja u toj mojoj knjizi koju sam pisao objasnio. Znači ja tim objašnjavam samim tim ne samo šta je materija, nego recimo šta je inercija, šta je neelektrisanje itd. Znači kako... Samo izvinite, zašto? Odgovor na ovom pitanju. To kreće, još 10 pitanja. Upravo. Tako da ćemo omogućiti Milošu još neko predavanje, mnogo je sreda. E sada, ono što možda zbunjuš, mi stvarno uvedeni našim čulnim ograničenjima i tom čulnom svešću, posmatramo trodimenzionalno. Recimo Einstein, Nikolski, oni su uveli i vreme, pa su pokrenuli prostor, uslovno rečeno, gdje događaju prostor. E sad, ono što je Miloš pomenuo, što je teško shvatiti, u višim dimenzijama, najsavršeniji oblik kretanja mirovanja. To je ono što je teško, mirovanje, to je podvedeno pod takozvani nadholistički pristup. Ne samo jedinstva delova sa celinom u materijalnom smislu, nego svega što postoji. Evo, malo sam pomogao da izađe. Ili kako to kaže Herbert Wells u onoj njegove knjizi Dina, Peščana planeta, putovanje bez pokreta, savršenstvo, kojim nije težio na njegov glavni umak da je dostigno. To je u tim višim dimenzijama, putovanje bez pokreta. Znači, da se dogovorimo. Neka od narednih sreda bit će nastavak ovih predavanja, vidjet ćete koliko su korisni. I sada kad se malo odmorimo, pokazat ću vam praktičnu primjenu torzijonih polja. Jer su ona možda, ona noseća ono što je povezano sa elektromagnetnim poljima, sa tim živčanim strujama, a možda je u njima baš taj zapis. Zapis naše svesti, naših misli. Pa ćete vidjeti na praktičnom primjeru ovdje i sada kako se to spadava. A pre toga da se malo opustite sa jednom Slobodanovom pesmom, to je sa njegovog, kako se zove, Duša. Da.